Dobar dan i dobrodošli na još jedan zajednički trening. Nadam se da ste prošli put bili ok, da nisu bile neke upale, da vam je prijelo. I hvala vam što se ponovo družimo. Današnji trening će biti možda za nijansu čak i lakši. Vidjet ćemo kako će kome da padne. Nadam se da vam dobro ide ovaj detoks program. Pa da ne dužim puno, ja bih već krenula sa nekim vežbicama razgibavanja, mobilnosti i zagrevanja, koje bi bilo dobro da sačuvate, da snimite, da zapamtite, čisto da imate, jer ove vežbice jako prijaju i za leđa, i za kukove, gornji deo leđa, donji deo leđa, ramena, sve ono što uglavnom nas sve muči, pogotovo na kraju dugog dana. Tako da, odmah ćemo ići na strunjače. Danas sam bosa jer će nam trebati malo klizaviji pod, odnosno čarape i parket ili neki peškirić, pošto ćemo imati tako neke vežbe sa klizanjem. Krenemo od turnjača, sednemo na početak, zagrlimo se i rolamo se polako, duž cele kičme se rolate, znači napravite se bukvalno lopticu i rolamo pršljem po pršljem. 3, 4, sada ovako, jedna noga je na zemlji, celo stopalo, drugu nogu prihvatimo ispod kolena, evo da vidite bolje, ova noga, i povučem leđa, znači pomognem to držanjem noge da povučem leđa, da ih ispravim, stopalo ka meni i pokušamo da ispravljamo nogu. Kome je ovo pako i kome kreće odavić da se tresemo, da samo spustite niže i ispravljate gde možete, pa onda tražite ako može sve bolje i bolje da bude. 4, ajmo još jedan. Super, ide sad isto to na drugu nogu, znači bitno da se samo ne uvalite, leđa da budu prava. Super, idemo sada na stopala i na šake, ovo se zove reverse tabletop, podižemo kukove gore, osjećamo istezanje u ramenu, a istovremeno radi i zadnji lanac, odnosno leđa, zadnja loža, gluteus. Malo teža i izazovnija varijanta, ko može da to uradi, je kada se spuštamo dole, znači iz ove pozicije, ne spuštamo gluteus na pod uopšte, nego provlačimo između šaka, pa opet gore, pa provučemo i uopšte ne pipamo pod u jednom trenutku. Ko ne može, nastavlja sa onom lakšom varijantom, ajmo još 2 ponavljanja. Super. Dobar. Idemo dalje. Ovo mi se malo prizvucka. Na šakama smo pozadi i na sedalnom delu i prebacujemo kolena s jedne strane na drugu. Trudimo se samo kada otvaramo kolena da ona nisu ovako stalno blizu i onda samo mlatim bez veze, nego se trudim da prvo krene ovo koleno i kad više ne mogu, onda kreće i drugo, a sve vreme držim što veći razmak između. Mnogo je drugačiji osjećaj, mnogo se više otvaraju kukovi. Tako, bravo. Pozdravi moj pas žvaće neku koskicu. Nadam se da nije glasno. I moguće ću u nekom trenutku leteti ovdje u kadar. Sljedeća vežbica. Namestimo koleno i stopalo na mekani deo strunjača da vas čisto ne žulja. Ovu nogu približimo pozadi petu što bliže gluteusu, odnosno guzi. I ustajemo napred, na prednju nogu. Hop. Ovo smo čini mi se radili na prošlom. Evo vam pas, nije izdržao. 3, 4, Ćaviva, javi se na kameri. Idi tamo na mesto, gritske koskice. Isto to ponovimo na drugu stranu. Idi na mesto. Ajde, idi na mesto. Morala sam se. Da. 2, 3, 4, 5. Super. Ostavimo ovako isto okrenuti bočno, odnosno širina strunjača iskoristite dužinu zato što će vam trebati za koleno. Znači koleno jedne noge ide na strunjaču, drugu nogu pružimo sa strane
pravu. Probamo da spustimo stopalo, znači da nije ovako, nego je cijelo stopalo na strunjači. Ovdje smo na prstima i na kolenu, ruke napred i ljuljamo se, hop, nazad, sedamo na petu i napred. Isto tako 5-6 puta. Trudimo se da karlicu, znači nije isto ako mi je karlica uvučena, ja se ispuštam, ne osjećam baš toliko istezanje, a ako zrotiram karlicu na spolja i onda krenem nazad, druga priča. To, sad ćemo to isto da ponovimo. Na drugoj nozi. Trebalo bi da osjetimo sve od istezanje prepone. Još jedno. Super. Tako. Sad ću se krenuti ovako da me vidite. Idemo ovako. Spajamo koleno i lakat suprotne noge i ispružimo. Hop. 1, 2, 3, 4. Sad na petom ćemo malo zadržati. 5 i zadržimo. 2, 3, 4, 5. Isto to ponovimo na drugu stranu. 4, 5, pa izdržaj. 1, 2, 3, 4, 5. Super. Ajmo malo da otvorimo torakalni djel kičme. Stavimo ruku iza vrata, šaku. Spuštamo lakat dole i otvaram se u stranu koliko volim. 4, 1, 5. Super, isto pa na drugu stranu. Znači, poenta je da ovaj lakat ostane prav. To malo je mekano, znači neću skroz da se savijam. I kad se otvaram, ovako se trudim da produbljujem taj pokret što više. Znači, ne žurite u ovom delu. Super. Sad ću se okrenuti leđa, samo da vidite šta se dešava nazad. Visoko klečanje, znači kukovi su gore. Jedna ruka gore, jedna dole i spajam ih. Rotacija. Jedna ruka uglavnom bolja od druge, odnosno jedna strana. Ali vremenom će to da se izjednači ako budete vežbali. Samo još par puta. Znači, otvarate grudi široko. Superiška. Ovako. Danas imamo 6 vežbica i 7 minut će biti pauza. Svaku vežbicu radimo po minut. Znači, na minut mijenjamo, svaku po minut, 6 vežbica i 7 minut je pauza i tako ćemo raditi u 3 serije. Ja ću vam sad pokazati vežbice, da imamo u vidu, da imate čisto ovdje papirić s vežbicama, da ih ne zaboravim, pa ću da stavimo. Prva nam je slide in a pike, ovako. Znači, ili peškirić ili čarape na parket i iz sklep pozicije klizate koliko možete napred. I završite sa sklep pozicijom, znači ne dajte da vam utonu kukovi dole. To će biti prva vežba. Druga vežba će moći i na strunjači, to će biti foot bridge. Znači, ležimo dole, stopala, i podižemo samo gluteus, kukove. To će nam biti druga vežba. Treća će da nam budu trebušnjaci. Četvrta će da nam budu iskoraci, ali iskoraci, odnosno kao ono kad se poklanjaju dame i sa haljevicom, eto tako izgleda, znači noga ide u koso, kliza po parketu, menjat ćemo, smanjivat ćemo noge. Onda ćemo imati opet stomak, to isto možemo strunjači, noge su nam prave, skroz, rolamo, kao što smo ustajali, kao što smo se rolali na početku, rolam pršljen po pršljen,
Ustajem napred, ispravim se, rolam se dole polako, rolam se gore, ispravim se, rolam se dole. To će nam biti 5. vežba i 6. Će vam isto trebati čarap i klizanje. Hop, hop, klizat ćemo po parketu petama dok su kukovi u vazduhu. Eto, tih 6 vežbica i 7. će nam biti pauza. Ja ću sada krenuti sa prvom. Pustit ću na vrijeme. Nadam se da me neće zazvati moje YouTube veštine danas. Za 10 sekundi krećemo prvu vežbu. Ajde, za 5. Pripremite se u squat poziciju. 3, 2, 1. Prvi minut je krenuo i idemo. Hop, i sve radimo polako. Nebitno je koliko ponavljanja, bitno je da je tehnički sve to izvedeno kako treba. Ne žurite. Hop, koliko može. Ako je to teško, može i lakša varijanta. Jednu po jednu nogu, koleno ka laktu. To je lakša varijanta. Pošto ovo kida stomak. Hop. Hop. Bitno je da se zadržite u toj squat poziciji, da ne odu kukovi dole. Na pola smo. Hop. Udah mi je ovdje dole. Izbacujem kada idem gore. Dobar. Prebacujte se sad na strunjaču. Druga vežba, glute bridge. Isto 60 sekundi. Može, idemo. Jako stežem glut u gornjoj poziciji. Ruke mogu biti ili na laktovima ili šake, sasvim je svejedno. Također možete čak i staviti iza glavi da glava bude napred. Još je čak bolja aktivacija, tako da možete na pete. Možete i na cijelo stopalo. Treba da osjećate najviše zadnju ložu i glut, a ne toliko leđa. Ako osjećate leđa, znači da se previše izvijete. Ne mora. Znači samo hop koliko stegnete guzu, to je pokret. Još pola. Uglavnom je disanje, dole mi je udah, a kad je napor, tad je izdah. Dobar. Taman 5 sekundi da promenimo vežbu. Stomak. Ajde, dole na strunjač opet. Znači jedna ostaje na peti, drugu podižete i samo pljesnete rukama ispod kolena. Hop. Trudite se samo da se ne pogrbite, držite leđa pravo. Malo teža varijanta je ova, dakle da se kolena uopšte ne spuštaju, to jest pete na pod. Ovo je ubica. Ko može, ko ne, skroz ok. I ovo. Baš sam rešila da vam stomak izgori. 15 sekundi pa ćemo da promenimo vežbu. Još malo. Dobar, super. Ajde da promenimo vežbu. Idemo sada na ove iskorake. Klizajući malo odmaknem strunjaču. Evo ga. Idemo. Hop, 30 sekundi ću raditi jednu nogu, pa ću promeniti stranu. Ovo također, ako mi je ovo sve nešto komplikovano i nervira vas pokret, slobodno isto, to može da se radi i sa običnim iskorakom. Ovo je malo jače kao gađa kucu. Ja ne znam imamo li momke ovdje na treningu, znam da su dame uglavnom, ali moguće da ima i po neki momak. Da ne mislite da su ovo ženske vežbe. Gluteus je vrlo bitan, generalno za svakoga. Za zdravlje leđa, menjamo stranu. Za zdravlje leđa, kukova, posture, jako bitan mišić. A usput i estetika. Još malo. Posle ovoga nam ide opet ide stomak ono ustajanje. Eto ga. Idemo sad opet na strunjaču. Legnemo dole. Prave noge.
rolam se dole, rolam se gore. Masiramo kičmu bukvalno dok stomak radi. Hop. Znači da ne pobegnete pravo dole oduševljite, nego bukvalno. Sad baš treba ono što do sad nije trebalo. Da se skupite i da masiramo pršljem po pršljem. Napola smo još 30 sekundi. Posle ovoga imamo još jednu vežbu. Pa pauza. Sekundi. Ovo možda se radi i sa tegićem, ko u kući ima tegić pa hoće sebi da oteža, zagrlite tegić ovde i otežate znatno pokret. Idemo posljednja vežbica. Na strunjaču, pete neka budu na parketu. Kukove jako držimo gore, ne damo da padnu. A noge ispravljamo, kolena i vraćamo. Ne zaboravite disanje, ja pričam i brbljam pa ne dišem pravilno, ali uvek ide udah, početna pozicija, izdah kad je naporno. Stomak uvučemo, guza stegnuta. Ako je nekome teško, slobodno nek ide jedna po jedna. Ovo je lakša varijanta. I još jedan pokret, imamo 3, 2, 1 i sad nam je ceo minut pauzica. Super, superiška. Odmaramo sad ceo minut. To je to. Još samo 2 kruga obrnemo ove vežbice i to je današnji trening. Nije strašno. Prošli put, ljudi moji. Od onoliko sklekova, meni su se ruke pak upalile jer sam u treningu. Mogu misliti kako je vama bilo. Nisam ponela sebi vodu, ali nema veze. Nadam se da vi jeste. Popite slobodno malo vode, odmorite, prošetate. Pa za 30 sekundi idemo ponovo na ovu turu. Prvi onaj usled pozicijano klizanje. Pripremite se. Malo rastresete. Nadišemo se. Danas je još jedan lep dan. A čula sam da će sad za vikend biti 15 stepeni. Iskoristite ga, idite u šetnju za vikend. Biće jako lepo vreme. Što smo odmarali 3 sekunde, idemo u drugu seriju. Spremi se, sklep pozicija, ajde. Znači, lakša varijanta je ovo. Slobodno možete ili obe noge da skupite ka sebi. Izaberite opciju koja vam prija i gde možete lepo da izdržite svih 60 sekundi, a pritom da ne bude baš ni lako. Tek smo na pola. Ovo mi je najteža vežba. Još malo, 15 sekundi. Kidalice. Dobar. Ajmo na strunjaču, ide Bruce Bridge. Može. Kako ide? 30 sekundi. Danas guza stomak. Ubica. Vi slobodno usporite da bi sebi olakšali, usporiš tempo, sporije samo. I duže pauze, ovako u smislu, znači da legneš, hop, malo sekund, dva, pa sledeće ponavljanje. Čisto da sebi olakšate. Još jednom. Super. Treća. Što ustaje. Idemo stomak opet.
ista priča, usporiš tempo malo kad je teško i malo odmoriš, da držiš, svako slobodno dozira po sebi. Znači, poenta ovih treninga jeste da se posle toga osjećate lepo, da vam prija, da budete zadovoljni, ne da se upropastite da cijel dan spavite. Ili da budu neke nenormalne upale, pa da ne možete da funkcionišete. Znači, svako dozira po sebi, osjetite kad vam je preteško, staneš, odmoriš, niko ne juri. Ja uvek dajem opcije od teže do najlakše, čisto eto da svako može po sebi da prilagodi. Dobar, super. Idemo sad na iskorake. Ajmo, gore, idemo. Desna noga. Znači, ako ostavim previše uspravna gore telom, dosta će mi pucati kvadricepsi. Što isto nije pogrešno, ali je opcija. Ako se nagne malo više napred stomakom ka butini, više gađam gusu. To važi za sve iskorake. Menjamo stranu. Također je dobro što smo bosi danas, malo je stopala da rade i nam se uglavnom svima ulenje stopala, a kada su stopala slaba i svod pada, to sve prate kolena, kukovi, leđa. Idemo ponovo stomak, rolamo se gore, može. Tako da je dobro uvek kad možete da budete bosi, da jačate stopala, da širite prste, da nosite mekane čarape koje vam dozvoljavaju pokret i široku obuću koja vas također ne gnječi. Jer stopala sve kreće. Na pola smo. Masiri leđa, obavezno ne pusti da propadnu. Pršen po pršen. Super. I ide poslednja. Može, idemo kukovi gore. Prizimo. Nadam se da se dobro vidim, celo nemam polja. Ajde. 30 sekundi još, otežalo. Smanjimo malo tempo. Nema stajanja, samo sebi olakšaš. 15 sekundi pa pauza. 10. 5. Dobar. Bravo, ženski. Ili momci. Odmaramo. Super. Nismo ništa preskočili. Još jedna serija nam je ostala i gotov trening za danas. Bravo. Čekajte malo da stres. Da mori. Biće malo upet. 30 sekundi. Ne znam ko od vas koristi Instagram mrežu. Na Instagramu se zove Manica Teretanica. A inače sam Manica Radosavljević, kao što sam se već predstavila. Ako budete htjeli da me zapratite, tamo imate dosta ovakvih, kao na početku što smo radili mobilnost, razgibavanje kukova, leđa. Možete da iskoristite, prijaće vam sigurno. Ako niste zapamtili snimke odavde, ne znam koliko će ostati na YouTube-u. Tako da, i ako imate neka pitanja, slobodno mi se uvijek možete javljati tamo i gdje god imate broj telefona sada. Slobodno mi pišite za bilo koje savjete. Krenulo nam je treća serija, narode.
Ovo će biti ubica. 30 sekundi prošlo. Idemo još 30. Mnogo je lepše i bolje, odnosno jače i teže kad se radi polako. 15 sekundi još, ajde, može. Nego kad se brza. Joj. Dobar, odmori, prelazimo na spinjaču. Najgore vežba prošla, idemo dalje. Onda se nastavlja. Još, udah, izdah, udah, izdah slobodno, izbacite taj vazduh napolje jako. Još malo, 10 sekundi pa idemo u stomak. Bravo, žetke, idemo gore. Ide stomak. Može. Ću probamo u težu varijantu pa dok izdržim, ali slobodno nalakšu. Čisto da vidimo koliko ću moći. Ko isto može da se pridruži, ajmo. Poslednji je krug. All out, što bi se rekli. Peče. 30 sekundi, ajmo. Joj, još malo nemoj da stajete. Još. Još. 10 sekundi. Dobar. Ustaj. Ajmo iskoraci. Oj, pa kao, još malo. Znači stopalo gledate da moje bude aktivno, da ovaj svod napravite ovako da ima rupu. Palcem grabite pod, kao da ćete da spojite palac i petu. I onda aktiviramo ovaj mišić koji uglavnom svima slab. I gledajte da širite prste, kao kad bi šakama grabili pod, menjamo stranu. Znači raširim stopalo, grabim pod dole. Jako bitno, jer ako pustim da mi stopalo padne, kontrola 0, kuk ulazi, koleno ulazi. Ko radi jogu, možda neko od vas radi jogu, zna koliko je bitan grip šaka i stopala. Za svaki balans i za sve što se radi. Super. Što imamo dalje? Imamo ustajanje. Dvije vežbe, ljudi, top. Ajmo. Leži dole, idemo ustajanje. Rolanje. Još malo pa kraj. 20 sekundi. Trudi se da ne dižeš noge sa poda, da se ne odižu. Ako vam je to postao pakao, savijene noge. Dobar, ženske ili momci, ja večer pričam ženske, možda imamo ovaka. Ajmo na kukove. Idemo. Poslednja vežba za danas. Ajde. Još malo. Bravo.
30 sekundi. Naredite kukovima da padnu dole, diži kukove, steži guzu, ajmo još 15 sekundi. Ajde. Izbaci vazduh, ajde sad kad je teško. 5 sekundi, ajmo. 3, 2, 1, bravo! Lepo. Lepo. Bravo. Ajmo malo samo da se relaksirate. Sednemo na pete, raširite malo kolena, ali spojite prste, napravite sebi sedište slobodno. Napred rukama. I opustimo se malo samo. Bravo ljudi. Pa malo šetite rukama ka jednoj strani. Opet kroz sredinu ka drugoj. Napred. Spremimo se gore. Idemo na obaveštava da smo gotovi. Udemo prste. Udahnemo gore. Izdahneš. Opustiš glavu da visi ruke. Slobodno možda zakačiš ovako lakte. Pustiš da težina tela vuče dole. Pa se malo ovako ljuljamo sa strane na stranu, ću stati ovako da mi vidite bolje. Idemo još jednom duboki udah gore. Širi pluća. Puni, puni, puni. Pusti. Bravo. Hvala puno što ste se ponovo pridružili našem treningu. Nadam se da mi je bilo super. I da se vidimo ponovo sljedeće nedelje. Držite se ljudi.